U smire jučerašnjeg dana u dvorište Pazarske crkve sletela je povređena roda, a tamo smo je zatekli i ovoga jutra. Radnici i sveštenici hrama Roždestva Hristovog pokušali su da pomognu ptici, dali su joj hranu i kontaktirali sa Zavodom za zaštitu prirode Srbije. Mi smo prvo pozvali ovde veterinarsku stanicu u Pirotu. Oni su nam dali odgovor da to nije u njihovom domenu, da zovemo Zavod za zaštitu prirode i životinja. Zvali smo prvo u Beograd, oni su nas uputili na njihovu ispostavu u Nišu i dalje će biti po njihovom uputstvu. Mi smo jutros u ranim časovima nabavili svežu ribu, dali smo je baš bukvalno iz naše ruke uzimala. Otac Jovan kaže da ima simbolike u tome što je roda sletela baš u dvorište crkve. Verovatno smatra gde je hram Gospodnji, gde je pristoji Božije najveće u ovom gradu, da će tu naći utehu i pomoć od nas, sveštenstva, radnika i građana Pirota. Ima jedna priča u Svetom evanđelju koju je Gospod rekao: vidite li ptice nebeske, niti žanju, niti seju, pa ipak ih hrani Otac vaš nebeski. Tako i ova roda sad je ostala bespomoćna, došla je da je mi nahranimo i da ju kažemo pomoć. U akciji spašavanja učestvovao je i Bratislav Grubač, stručni saradnik, savjetnik za zaštitu prirode iz oblasti faune, a on je na poziv sveštenika došao danas u Pirot. Grubač kaže da je povratak teško povređenih ptica u prirodu diskutabilan, pa čak i nemoguć, i da je zato potrebno zbrinjavanje takvih jedinki. Ova ptica verovatno je doletela iz susednog sela gde su se privremeno rode nastanile. Povreda noge spada u težu povredu, što znači da verovatno ptica nikad neće moći da se vrati u prirodu, i mi smo u saradnji Zavod za zaštitu prirode Srbije i Ministarstvo za poljoprivredu i zaštitu životne sredine dogovorili smo se da ova ptica se prebaci, ovo je zajednička, znači naša akcija, mi smo se dogovorili da se ova ptica danas transportuje odmah posle ovog priloga, znači posle ovog akcije hvatanja njenog i zbrinjavanja, da se transportuje direktno za Beograd i bit će smešteno u Zoološkom vrtu u Beogradu, gde će se dalje lečiti i starati o njoj. Slični slučajevi zabeleženi su danas i u Nišu, a nije poznat uzrok povreda. Postoji mogućnost da je to posledica nevremena koje je zadesilo jug Srbije ili je ptica izgubila orijentaciju i naletela na neki objekat.